Gospodine Arsiću, evo vi ste maločas i sami priznali da ste prekršili Poslovnik. Ako već delite kazne opozicije, evo ja vas pozivam onda lepo sebi da izreknete sad meru udaljenja, neka preuzme neko drugi od potpredsednika da predsedava. Nepodnošljivo je da sa takvim osmehom neko ko predsedava Narodnom skupštinom prizna i kaže prekršio sam, evo prekršiću još jednom. Koja je poruka? Vaša poruka je ne možete mi ništa. Vi time pokazujete da ste osioni, da ste bahati i da mislite da ćete večito biti na vlasti. To su mislili ovi pre vas. Vi ste priznali da kršite Poslovnik, otvoreno, iako je to svima potpuno jasno. Nemate na to pravo, gospodine Arsiću. Nemate pravo. Sramota je da predstavljate Narodnu skupštinu, a da se tako ponašate. Da otvoreno kažete, prekršio sam, pa šta? Prekršio sam, ali ću još jednom prekršiti, pa ću opet opoziciji uzeti 2 minuta od rasprave. Evo, uzmite i Srpskoj radikalnoj stranci 2 minuta. Je li to cilj? Je li to nešto što će vas usrećiti? Je li to nešto što će vratiti penzije? Je li to nešto što će omogućiti bolji život građanima? Je li opozicija jedini problem? I nemojte više govoriti da je to poslanik Demokratske stranke. Sad je vaš. Oni su ga doneli, bio je njihov. A sad je vaš jer ga primenjujete 5 godina jer vam odgovara. Da ste hteli, vi bi pokazali da ste bolji od Demokratske stranke. Doneli bi poslanik koji je demokratski. Ili bi makar ovo malo prava što imaju narodni poslanici poštovali i omogućili biste im da ih koriste. Vi niste ništa bolji. Ako ne valja poslovnik Demokratske stranke, menjajte ga. Do tog trenutka je vaš.